Beograd je od danas domaćin najvećih svetskih stručnjaka u oblasti upravljanja projektima. O značaju međunarodne konferencije, o tome da li je spoljna politika Srbije uticala na dolazak eminentnih stručnjaka iz sveta, ali i o današnjoj sednici Skupštine grada Beograda, ovoga jutra razgovaram sa Vladimirom Obradovićem, profesorom na Fakultetu organizacionih nauka i odbornikom u Beogradskom parlamentu ispred Stranke slobode i pravde. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za Probudi se. Vi ste, kao što rekoh, predsedavajući međunarodne konferencije o upravljanju projektima. Zbog čega je i koliki je značaj ove manifestacije? Pa, veliki je značaj međunarodno, ali pogotovo za nas. Dakle, upravljanje projektima je jedna disciplina koju se mi u Srbiji ne snalazimo najbolje. Dosta se borimo. Evo, pogledajte, svi nam projekti kasne probiju rokove, budžete. Dakle, evo i sada odlazeća gradska vlast takođe ostavlja za sebe veliki broj nezavršenih projekata, tako da je to za nas kao društvo jako bitno. Mi smo uspeli da dovedemo ovu međunarodnu konferenciju u Beograd i ona će u tokom 3 dana ovde zaista okupiti sam svetski vrh iz ove oblasti, gde ćemo razmeniti najnovije znanja, iskustva, trendove u razvoju i tako dalje. Zašto šlajfujemo i zašto nismo dobri u tome? I kada kažemo upravljanje projektima, to nama zvuči apstraktno, ali hajde kada biste preveli na jezik običnog čoveka, dakle šta je to što radimo pogrešno, pa nas to onda u konačnici košta? Radimo pogrešno što to za početak ne prepoznamo kao profesiju i kao struku. Pogledajte, vi možete da uzmete projekat od 1 milijardu evra, recimo, što je izgradnje nekog autoputa i u skladu sa našim propisima i zakonima da date to u ruke nekome da upravlja ko nikad za to ništa nije školovan, ne zna ništa o tome i tako dalje, ali eto, nek koristi 1 milijardu evra državnih, odnosno narodnih para i nek s tim radi šta hoće, dakle. Morali bismo da prepoznamo to kao profesiju i da stručni ljudi obrazovani za to se time bave kao što je u većini zemalja sveta. Ali imamo mi stručnike iz te oblasti? Naravno da imamo, dakle i to u svim kategorijama. Ja moram da se osvrnem, studenti iz Srbije su nekoliko godina, na primjer, unazad osvajali svetska takmičenja iz toga, dakle bili prvaci sveta u upravljanju projektima, imamo odlične predavači, profesore na fakultetu, imamo odlične ljude u praksi koji ovde rade uglavnom po privatnim kompanijama ili odlaze u inostranstvo da to rade. Kad spominjete neke infrastrukturne projekte, je li tim projektima treba da upravlja osoba koja je menadžer i koja je, na primjer, završila fakultet gde vi predajete, ili bi trebalo da bude neko ko je završio građevinu, odnosno ko zna materiju, dakle, ko se time bavi? Velika je debata na tu temu, ali idealno bi bilo da je to neko ko je završio, recimo, građevinu, a onda se dodatno usavršavao na postdiplomskim ili nekim drugim studijama za upravljanje projektima. Tako da je onda to čovjek koji poznaje oblast i materiju kojom se bavi, ali ima i ova upravljačka znanja. Vi imate, možda je građevina dosta bliska svima i svi to shvate, ali pogledajte, recimo, imate to i u medicini, i u farmaciji, i u drugim oblastima gde ljudi imaju neke projekte kojima treba da upravljaju, a u svojom školovanju nikad ništa nisu imali vezano za to. Kako to oni da rade? Da, i dakle, jel se upravlja samo velikim projektima? Mi sad smo ovde naveli nešto što su kapitalne investicije. Dakle, koliko nas košta neupravljanje ili loše upravljanje nekim manjim, dakle, ne tim... Košta nas na svakom trenu. Dakle, projekat je, mi nekad volimo kažem, projekat je organizacija slave ili dečijeg rođendana ili venčanja. Dakle, vi imate neki plan, početak, kraj, neke učesnike, resurse i tako dalje i sve to treba na pravi način postaviti. Nego nekad kad objašnjavam, najlakše ljudima da razumeju kad govorimo o ovim velikim infrastrukturima. Ali vi imate projekte, recimo, u nauci ili projekte istraživanja. Sada su bili projekti kada smo imali COVID, istraživanje vakcine. Dakle, ko će do toga pre da stigne, ko će da ostvari rezultat. Dakle, efikasnost tog upravljanja nam donosi boljitak u svakom segmentu društva, što između ostalog i naziv ove konferencije, dakle, kreiranje vrednosti za društvo kroz projekte. Da, i kada smo razgovarali, rekli ste sam vrh svetskih stručnjaka. Ko su ljudi, dakle, iza kojih projekata stoje ljudi koji će naredna 3 dana govoriti u Beogradu? Ovde imamo miks ljudi iz akademije i prakse, tako da što se ovog akademskog dela tiče, tu su urednici najboljih, ali bukvalno najboljih svetskih časopisa, profesori i predavači na vrhunskim školama. Recimo danas na otvaranju ćemo imati jednu profesorku iz Londona koja o tome govori, zatim predavača sa Harvard Business Publishinga, a recimo i od ljudi iz prakse, tu nam je direktor projekta Panamskog kanala, odnosno Panama 2, koji je možda jedan od najvećih infrastrukturnih projekata na svetu u poslednjih 50 godina.
tako da zaista raznolik svet. I sad, da se vratimo na domaći teren i na to loše upravljanje projektima, u čemu smo najlošiji? Dakle, jel prolongiramo, jel probijamo rokove, jel ne završavamo projekte? Dakle, i gde su najveći gubici? Prvo je sporno... Ili uopšte krećemo neke projekte koji nisu potrebni. To sam htio da kažem. Prvo je sporno zašto mi uopšte biramo te projekte koje sprovodimo. Naprimer... Šta bi trebalo jedan projekat da zadovolji da bi se uopšte pristupilo njemu? Dakle, kako se meri opravdanost određenog ulaganja? Postoje metodologije za to. Dakle, sad ne bih ulazio u detalje, ali postoje vrlo utemeljeni putevi kako se to radi, gde bi trebalo najpred da se odredi da li taj projekat nekom treba. To je prva stvar. Što je lakše, jer uglavnom za nerazvijeno društvo što god krenete da radite, treba. Ali je druga stvar, da li je to sad najpreče u ovom trenutku? Dakle, na primjer, da li je nacionalni stadion nama sada najpreče u ovom trenutku ili možda treba raditi nešto drugo, rekonstrukciju neke škole, bolnice i tako dalje. I to postoje metodologije. Mi čak imamo tu i solidno to rešeno u zakonodavstvu, ali se ne poštuje. Dakle, zove se uredba o upravljanju kapitalnim projektima koja to predviđa, ali se ništa po tome ne radi, nego se onako ad hoc odlučuje sad ćemo ovo, sad ćemo ono. Tako da bi to bio prvi korak, da pažljivo biramo te projekte koje ćemo realizovati jer su nam resursi ograničeni, a onda naravno da se držimo rokova i budžeta. Vidimo za ove, na primjer, projekte u Beogradu koji su bili u proteklom periodu, oni su svi probili rokove višestruko, a o budžetima zbog nedovoljne transparentnosti ne znamo potpuno, ali su naznake da oni ti projekti i u startu više koštaju, a onda i probiju te velike budžete. To mi je šlagvorta za sledeću priču. Dakle, danas Beograd dobija novog gradonačelnika. Stranka iz koje ste vidi, dakle, Stranka slobode i pravde, je zakazala konferenciju za medije pola sata pre početka sednice. S kojim ciljem? Odbornička grupa zapravo koja okuplja Stranku slobode i pravde, Pokret slobodnih građana, mene kao nestranačku ličnost i još neki imaće konferenciju za štampu. Pa dakle, dogovor je da se pre svake sednice održi konferencija za štampu, da se prosto najavi stav i platforma kako će se na konkretnoj sednici po tačkama dnevnog reda ova odbornička grupa postaviti. Tako je, prošli put smo to isto imali pre izbora Nikodijevića, danas ćemo isto imati konferenciju da kažemo kako ćemo se postaviti prema izboru Šapića. I kakav je stav i kako ćete se postaviti? Dakle, šta mislite o novom gradonačelniku? Stav je svakako da nećemo to podržati. Što se mene tiče, ja mislim da je to jedno od najgorih kadrovskih rešenja koje Beograd video u poslednje vreme. Dakle, imamo čoveka vrlo sumnjivih kompetencija, vrhunskog sportistu i šampiona, ali za ovo, kao što smo pričali, ko treba da upravlja određenim projektom i kakva znanja treba da ima, tako i neko ko upravlja najvećim gradom, koji ima budžet daleko preko milijardu evra i tako dalje, treba da bude ipak neko ko nešto o tome zna. Kakve mislite da mogu posledice da budu? Posledice mogu da budu mnogostruke. Dakle, prvo nastavit ćemo sa neefikasnim radom i neefikasnim upravljanjem. Ja se recimo iskreno, ali onako kao građanin, brinem za ovaj metro šta će s tim da bude, jer oni kreću od lošeg projekta, po lošim trasama. Sada ako budemo imali neadekvatno upravljanje, građani Beograda će trpeti decenijske štete. Zbog toga ja sam zaista zabrinut. Mislim da moramo ipak da se vratimo tome da neki ljudi nešto i znaju kada se prihvataju nekih funkcija. Vidite, vi ovdje imamo i kandidata za gradonačelnika i za zamenika gradonačelnika praktično potpuno bez kompetencije za to zašto hoće, čime hoće da se bavi. Pa zamislite, ja sada rešim u 45. godini da budem vaterpolo kapiten. Pa kažem, pa što ima veze, plivao sam na moru i znam, mislim, mogu bih ja to da radim, zar ne? Tako i Šapić, koji je vrhunski šampion, ceo život je proveo u bazenu, sada mi se treba bude kapiten grada. Da, hvala. Da, samo za kraj da se vratimo ponovo na konferenciju. Zbog nekih odluka Srbije, odnosno vlasti u Srbiji, zbog pre svega onih koji se tiču spoljne politike, imali ste i vi problema kao organizator ove manifestacije? O čemu je reč? Pa da, imali smo određeni broj otkazivanja učešća na konferenciju. Dakle, na konferenciji ljudi koji su se registrovali tamo negdje još januaru, februaru, platili svoje učešće i tako dalje. Kasnije su doneli odluku da ne žele da dođu u Beograd i Srbiju prema njihovim rečima, zato što mi podržavamo Putina i rat u Rusiji, nismo se ogradili od toga, nismo uveli sankcije. Oni jednostavno bojkotuju Beograd i Srbiju i ne žele da dođu. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili moj sagovornik. Vladimir Bradović, profesor sa Fakulteta organizacionih nauka, govorio je za Probudi se.